Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov sinoć je krenuo za Peking. Ukrcao se u avion, ali kako saznaje nemački Bild, negde na pola puta iznad Sibira njegov avion se vratio na moskovski aerodrom. Bild dodaje da je avion sa Lavrovom prešao oko 2800 km kada je promenio kurs i vratio se na polazni aerodrom. Nemački list piše da nije jasno šta se dogodilo, da li je Peking možda odbio da primi ruskog šefa diplomatije ili mu je Putin naredio da se vrati nazad. Da li je neminovna nova ruska eskalacija sukoba, šta znači otkazivanje puta u Kinu za rat u Ukrajinu i situaciju u Kremlju, pita se Bild i dodaje kako je prema američkim izveštajima Moskva zatražila i finansijsku i vojnu pomoć od Pekinga, iako to obe zemlje demantuju.